Mi imamo 90% asfaltiranih ulica u selu. Tih 10%, ja svake godine u kvadratu izmerim tu ulicu, fale to, kao što vidite i moje ulice nije asfaltirane do moje kuće. A 12 godina bio predsednik mesne zajednice. Da ovaj, na neki način doasfaltiramo to i da bude sve ok, nema blata, nema ništa. Mislim da, i tu nismo dostigli jedan nivo razumevanja. Kanalizacija. Kanalizacija je najveći problem sela. Najveći. Mi smo ovaj, i tu izdestili neki projekat, kao imamo urađen projekat za kanalizaciju koji još nijedan Temštan nije vidio. Kad god budemo tražili ili na skupštini ili da uvijek taj projekat postoji, ali ne vidi. Još nešto. Znači, Temska kao Temska u renoviranju ovog puta je preskočena. Zobiđena, celo selo nije asfaltirano, navodno će da se radi kanalizacija, ko je tu diverziju plasirao i ko je to rekao, ja ne znam stvar. To već 5-6 godina kako to asfaltirano, mi imamo rupe po selu. Kanalizacija je jedna ključna problematika sela i tu kako ćemo to izdestovati. Ja sam i radio na tome da to radimo preko IPA program, preko granične saradnje. Sad je već i konfuzno to koliko će ljudi biti prijavljeno za tu kanalizaciju. S obzirom da su Temska imala pre svoje vreme 480 domaćinstva. Sad su, ne znam koliko, ne mogu da kažem pravu cifru, koliko će da bude to dovoljno prijavljenih za tu kanalizaciju, pitanje je sad. Posebno šta me raduje u Temskoj, da se ovde traži kuća više. Znači, kuća, to da objaviš kuću, prodaješ sad, to plane za nelju dana je prodata. Ljudi verovatno prepoznaju da je tu lepo živeti. E sad, najveći problem je šta sa kanalizacijom? Nema kanalizacije. Septičke jame već su prepune, više nima propusljivost. To je zlo. Znači, nama je neophodna kanalizacija koju mi moramo rešimo u što kraćem periodu. Drugo, ja mislim da s obzirom koliko, ajde, ako je reč o Temsku, samo za Temsku da pričamo, koliko mi preko poreza i preko svega ostalog upumpamo u naš novac u lokalnu samoupravu, ne verujem ni 20% da nam se vrati. Sve su neki prioriteti koji su, po meni, jesu bitni, ali i ovo je nama bitno da mi ovde opstanemo kao jedno selo koje je vredno pažnje. I evo, Temska da, ajde, žalostno je u ovim selima, evo, jadi beda. Jadi beda, ljudi nesposobni, sve to vraslo, sve to opustilo.